igrali mali fudbal na betonu, znaš. I zvoni telefon i zove Miško. Ja ovako, i sad oni svi staju. Mi igramo protiv nekih ono starijih tipova, razumeš, ono fudbaleri, ono. Došli da nas cepaju, ono, znaš. I ja ovako i kao ljudi, sačekajte, zove Miško. Ja ovako i on pita jel bi išao u Valenciju? Ja rekao, čovječe, mislim, kako Valenciju. Pitanje? Pa kao, aj, znaš, ovo ono, ajde, tamo, to on sa Riletom tamo, ovaj, pošto mi je ni Rile bio menadžer, ajde, kao, završit ćemo sve. Ja spuštam ovako, rekao, sad mi je zvao Miško, da idem u Valenciju. Ovaj jedan stao tu neki matori, kaže, brate, si ti mentalac, brate. Umjesto da držiš noge u Niveji, ti igraš na ovom betonu, da ti neko polomi nogu,